I zdravo drugari, s vama Bogdan 10 Games TV i danas ćemo igrati Hunger Games na MCSG-u. Da, na MCSG-u. Ajde idemo prvo mi na spawn. Tako da ovo prvi put igram na MCSG-u. Pogledamo kakav je to server. Ajde, 5, 4, 3, 2, 1. Krećemo. Ovo će nešto anti-cheat me pače. Šta? To, idemo čamcima. To je glupo. Idemo. Samo znam da ovdje ima dosta često dobrih. Evo ga Sordek. Hajde. Tamo neki likovi se tabaju kao i uvek. Pa da znate ljudi, oni su mrtvi. I znate i već mene. I nisam neki PPR. I možda i pobedimo ovu. Ako nađemo nekog nuba. Koji idemo i češplicu. Eto, zato sam igrao na MCSG-u. Jer ovdje imaju mnogo dobre stvari. Pa dobro, ovo ne treba. Sad ovo treba. Znam da ovdje ima gore jedan chest, 100%. Koliko treba da gore? Ajde dole. Vidi chest. Dobro, ovako ću samo da uzmem ovo da niko ne uzme. Super, imam bow. Treba nađemo bolje oružje. Dobro, bar imamo nešto. Bow i drveni mač. Tako se bacimo da bi brzo stigli. Tako kao da nismo bili tu, kao da ljudi nasjednu. Evo ga, još jedan chest. Možete provaliti da ovdje niko nije išao u ovom pravcu, tako da ja možda sve čestove. Iron. Što je ovo sve? Ajme ga neki lik. Neće da ne vidi. Oman više, šta je sve ovo? Puno inventory stvari. Samo da imam bolji sword, samo da imam bolji sword. Ništa od sworda. Sve imam osim sworda, ništa. Kameni sword, eto. Jesam rekao nešto. Tebe me. Tamo li gore, uskoro ću umreti. Idemo mi na spawn da kvartamo jedan sword. Tako. Kako smo dobro opremljeni. Ja čekam, ako možda pobedimo, bilo bi to super, da znate ljudi. Spawn. Neka dva lika na spawnu, timeri, bežimo odavde. Čekam da me prate. Nema ih tamo, njih dvojica. Pa jednici, oni ima samo... Kao ne mogu se ima spawn, mogu da me ubiju. Neću da žrtvujem život.
Da Bog da umre jedan od njih. Eto da vidim. Trap sigurno. Neću. Da nasednem. Ne. Čekaj, moram samo da restartam članke, laguje mi. Tu su neki likovi. Da vidimo. A tamo se pijaju. Mogu glavno da gledamo da vidim. Lik je full iron. Sigurno mi diamond ili iron sword. Promašaj. Ajde, berite se spona. Treba da craftam iron sword. Sad brzo. Pošto su bacili da je kameni mač. Sigurno imaju nešto bolje. Čekaj da vidimo. Da, definitivno. Spravim kao da imam kameni mač, što imam iron. Bežimo se spona. Spremni smo sve. Šta će se radi? To mi treba. I imamo full oklop. Konačno. Fakt, imam treku udar. Ne, antičit me vraća. Ne, nemojte mi se više. Ne sad. Dobro. Kako to glupo, jednostavno. Ljudi, anti-cheat. To je preglupo. Se kao vraća na mesto, ti uopšte ne čitaš. Mesto kome si prvi bio. Evo da meče 30 sekundi. Tako stojimo ovdje, držim shift, da gledam. Ne stoji ovo. Neki bug. Da gledam kad će doći. Sad 10 sekundi da meč. Na 5 sekundi, 4, 3, 2, 1. Kad ćemo meč? Proti koga? Au! Da te ubijem, bre. Ima diamond sword! Ćete kilom, bre. Ćete kilom. Ala, ovo je cheat. Ali je i low. Cheat, ali je i low. Jedi gapple. Onda, kao sad mi jedeš gapple. Čita, ipak čita. Pa ništa, drugari. To bi bilo to za ovu epizodu. Lajkujte, šerujte i subscribeujte. Ćao!